Borim se. A to se tiče samoće, ja sam navikla sad. Nije me sra, nije me sumnje, nije me, ne plašim se ništa. Eći ti, Allah će opet dati neku napaku. Jedna sam sama, bi nas, ali šta ću? I opet sam ja, imam neko srce, sahim, imam dva srce, što ga niko nema. Vi ste mnogo hrabri. Hrabla sam mnogo. Ja sam tako bila i u staru kuću i to sam muke videla. I opet se držim, ali šta ćeš? Da je dobro, dobro nije. Ali. A to se tiče, nisam ćela ti nijem nikog, ne da se džujem. Vama je ovdje najlepše, u svojoj kući. To je moje tune, to kuće. Kako tako? Borit ću se dok mognem, ovdje kad ne mognem. Ne nameru da idem niđe. Ni bi otišla niđe. Ovdje je najlepše. Ovdje mi je najljepše, bi nas i ljeti. Ano, odem ovdje i ovdje i uberem čaj i pokupim sušku i tamo i ovam uberem zelje. Mjesim pitu. Ovdje prošetam, ovdje je mnogo lijepo ljeti. Ali zimi malo, no, nije baš, pošto nema niko da dođe. A ovako ljeti opet nije loše. I ne bi niđe, ja u grad ne mogu, ja najviše volim ovdje, ja sam ovdje navikla na selu i ne volim niđe. Niti će volim da idem u tuđe kuće, niti volim nešto sam ovdje navikla i jedino prošetam, tako do šitara odem, kad mi ne stane na... Do prodavnice? Do prodavnice odem, tu imam tako namirnice i tako, a drugovala. Nemam neke smetnje, dosad nikakve. Nekad kad je selo ovaj, bilo puno momaka, devojaka, pa svi krenu na vašar i svadbe. Onda je malo i na vašira da se ode i na svadbe i tamo mi sad sve se to oženi, udade, ode. Ja kad bi otišla po vaširu, to man, danas vidiš. Tad je moralo devojka da bude u dimijama, jeli? Lepa bluza. Sve su to bile, onda je bilo binasa u velike dimije, u košulje, u mahom u dimije velike, a imala i u haljine. A više u dimije, no velike. Pa ja sam odjela gore u žabr, dve, troje dimije velike, sve to propalo. Vi ste gore bili udati? Ja sam bila udati, smo bili, ali to je propadoše mi stvari. Ne mogu gore. Pa ovdje se srećni. Nije strašno, nije smak sveta. Nije strašno, opet mi je ovdje dobro. A su se tada nosile šamije, ono, sa onim ojicama, ručno vezene. Ste vi tada nosili te šamije? Mi nismo. To moja majka nije nosila. To nešto ne mogu se sjetiti. A tamo, ne znam, tamo, druge tamo, moja majka nije nosila to. Ja nijesam. Ja bi, no, kad bi tišla na vaše, napravi mi kosu, no, fino i... Kod frizera, jel, ili kući? Kući. Tako je patka, tako je ove bidove čore, tako je, i baline nisu nišle. Tako, ove hasibine čerke s Petrova polja, tako ove perdine, one bi to napravile kosu, tako su išle. Nikad se nisu podvezali, nisu, tako su išle. Tako ste i vi, tako smo zajedno sa njima. Tako sam i ja. A nije bilo šminke ono, da se stavi karmin? Ne, to šminku niko nije porode. Senjka pa se. Slabo, to niko nije. Znači, bez šminke? Bez šminke, ne pada mi u šalce. A sve lepe, prirodno lepe devojke? Sve lijepo, obuči se, moja binasa, pa to sve razno, ono. Ja sam onda imala bogati. Više ono što imam sad. I onda je nešto bilo drugačije. Nekako ljudi se radovali, to bi bili srećni. Radovali su sani, bili srećni nešto. I malo je bolju ti bi nas, a ljudi nešto je ono bilo. A sad bre narod, to možete, vi kaže Mrsada juče, sad ovo nešto, sve narod te oslabilo, te omrzlo, te nešto kaže, ne znam ni sama kako ovo. Najprej je narod tog čiji bio, veseliji, bolji. Ovo sad nešto, ne mogu... Ovo sad nešto svašta imaju, ali opet nešto... Svega ima, ali nešto opet nešto nije dobro. Nije dobro. Ne. Evo ja sad, vidiš, imam, mogu mi i da pojedem, i da popijem, i da imam, sam duđeš. Jesi to tijesno, ali sve ima.
Sve ima što tiče ovo, za jedno ima sve. Ali ste bili srećniji pre 20 godina. Ali sam bila nešto srećnija, renijena sam. Jako imate sve. Jako se ne mučite, imate i vodu, struju. Jako nešto sam bi nas onda bila nešto ne odruča. Ja se li ja otidi na mašir, otidi na svadbu, otidi. Gdje nisam ja otišla, buđe su me spremali. Jeste. Obuči sa rodu, dešte sebe. Onda je bila, da Boga mi bolja, nije da se falim. Ali eto ti sad... Uvek nove dimije se šiju za vaše, za svadbu. Na svadbu, pa i haline sam obukjevala. U pozar, u Beograd, kod Hajra. Jeste više voleli da se... Mala sam i haljina. Pazar ili Beograd? Ma više sam voljela u pozar. Jeste, pozar je poseban grad. Ma malo je, pozar je malo drugačiji. Ja sam kod Hajra bila dva dana, nisam ništa mogla. A Beograd je? Me, Beograd je novinaca, malo je drugačiji. Veliki je grad, teško, ko se snađe. Onda je teško, još ja nisam sve išla, no niđe baš. A vi navikli u ovoj prirodi? Ja sam navikla u ovoj prirodu, ja ne mogu. Ja sam kod Hajra bila dvije noći, nisam mogla.